Novi kanal Balša vs Teodora Izazovići i nadamo se da ćete nas subscribe-ati. Svaki dinar od subscribera ide u humanitarne svrhe. Pozdravite našeg snimatelja Luku. Ovo je Teodora Izazovića, danas ćemo jesti jedan slime i hajde da vidimo da snimam, bežim. I hajde da počnemo. Tako da samo još nešto da kažem, kad se završava video molim vas bez ružnih komentara, ako vam se već ne sviđa, zaobiđite i aj čao. Ajde, da počnemo. Ajde. Tako da poželite nam sređan, sređat će nam treba. Sve ćemo da vidimo izraz lica. Duše ne pomeriš. Ajde, evo kao što vidite malo mesni puno. Prvo će Branka da proba. Dobro, vidimo. Branka prvo. Ajde. Ej, bio je fail, nema ga otvoriti. Balša. Ajde, Balša. What the fuck? Ne u mene, be! Dakle, vidite ostatke. Dobro, vidimo. Čekaj da snim to. Beži. Dobro, snimam se. Ovo možeš slobodno da snimaš našu publiku. Video se ne preporučava da se radi kod kuće. Evo sam, zaista nemoj da Nije preporučljivo ovo raditi kod kuće, ljudi. Vidimo se u sljedećem klipu koji će izaći vrlo uskoro. Još jedan samo da kažem, nemojte da pišete ružne komentare ako vam se već ne sviđamo. Ćao. Aj, čao.